Juče, znači, u Zavodu za javno zdravlje u Zaječaru održan sastanak na nivou regiona gde su direktori zdravstvenih ustanova i epidemiolozi imali priliku da čuju, da kažem, člana ekspertskog tima Republike Srbije, to je dr. Marušić, epidemiolog, znači, iz te kuće, koji je direktno nam preneo, znači, šta se sve sprema i na koji način treba da se i mi pripremimo za eventualni dolazak gripa. Evidentno je da, znači, grip jeste novi podtip i jeste već počeo da se prenosi sa jednog čoveka na drugog, što znači kod ptičje gripa nije bio slučaj, nije još ušao u tu fazu ili su bar bili pojedinačni slučajevi, tako da je ovo prelazak u narednu fazu, znači već smo do tog petog nivoa koji podrazumeva takav način prenošenja i neophodno je spremiti se u slučaju potrebe da budemo i mi spremni, tu prvenstveno mislim na zdravstvene ustanove i na lokalne samouprave koje imaju da kažem, veliki značaj u samoj koordinaciji, organizaciji i brizi o zdravlju ljudi, naravno, na svojim teritorijama opština. Dobili smo instrukcije na koji način da pripremimo akcione planove, gde se podrazumeva ekipe, način postupaka, procedure, šta sve u slučaju pojave obolelih i najavu, u stvari prezentovan je nacrt zakona u vanrednim situacijama koji treba uskoro da bude donet, gde je jedan od najbitnijih segmenata i pojava epidemija, što je na neki način elementarna nepogoda i podrazumeva zaista visok stepen spremnosti sredina gde se to odvija. Pa nam je tu rečeno, na primjer, kako je u Italiji kod sad nedavnog zemljotresa, do kog nivoa je bila spremnost tih vlasti i tih svih institucija, zaista nešto vrlo impozantno, znači na tom nekom njihovom modelu i mi treba da se spremimo da bi u slučaju potrebe, nadamo se svi naravno da toga ne dođe, ali je izvesno da je ipak virus prešao na evropski kontinent, da u dobrom delu zemalja, već desetak u Evropi ima pojave, ali to su uglavnom direktni oni ljudi koji su bili u Meksiku, Americi ili Kanadi. Ima samo 2-3 slučaja koji su od tih koji su došli dobili. Znači, to je ipak još na nekom nivou koji nije zabrinjavajući, ali znajući da će to tek doći u jesenjim mesecima, moramo biti spremni.